Kompanija Albomina, gospođo Novaković, već dugo veoma uspešno pliva u privrednim vodama našeg grada i uopšte, kažem, u privrednom životu naše republike. Sada ste se odlučili na jedan novi projekat, otvoren jedan smešteni kapacitet, novi hotel u našem gradu. Pa evo da kažemo kako je to počelo i kakva su vaše očekivanja od svega ovoga. Počelo se sa idejom da se potrebe koje su se ukazale u našem gradu za smeštajem ljudi koji dolaze sa strane, da li turistički, da li poslovno, budu adekvatno smešteni. Prepoznali smo trenutak kada je manjak za smeštenim kapacitetima u Pirotu ogroman, zbog dve velike investicije koje imamo u gradu, to je Michelin, Tiger Tires i Koridor 10. Naravno, mi smo se vodili i time da budemo na usluzi svim turistima koji budu došli u naš grad. I eto, odatle je potekla ideja da krenemo u ovu granu privrede. Naravno, kao čovjek koji dugo godina prati privredu u našem gradu, imao sam priliku da se susretnem, recimo, sa ljudima koji su tražili za svoje poslovne partnere smeštaj i da su često bili u neprilici. Da, svakako. U svakom momentu je preko 300 do 400 ljudi u Pirotu, poslovno pre svega, i naravno da je potreba grada da se reši takav jedan problem. Rukovođeni tom idejom odlučili smo se vrlo brzo zaista i vrlo forsirano smo radili da se što pre taj problem reši. Ovde još uvek sve miriše na novo, što bi se da tako reklo. Da. Ofarbano, okrečeno i veoma lepo adaptiran jedan proizvodni pogon Kartaljević, je li tako? Da, koliko imate smeštenih kapaciteta? Imamo 23 soba, od toga je 6 apartmana, 8 jednokrevetnih i 9 dvokrevetnih soba, ukupno 40 ležajeva. Inače da kažem da je to bila jedna stara poslovna zgrada iz 56. i 58. godine, veoma oronula i veoma neadekvatna za ovaj tip objekta. Uložili smo mnogo truda i mnogo napora da sve to privedemo u ovoj svrsi. Da li se može reći okvirno kolika je vrednost ove investicije? Za sada samo okvirno, još uvek nismo uradili pravu kalkulaciju. Mnogo je tu bilo iznenadnih i neplaniranih troškova, daleko od onoga što smo mislili u startu da će biti. Okvir je nekih 350.000 evra. To sam vas pitao upravo zbog toga što sada jako je važno voditi računa i o energetskoj efikasnosti. Vi ste ovde, vidim, postavili sve nove prozore i o tome se mora voditi računa. Da. Ne samo zbog toga, zbog vašeg poslovanja, nego što to nalažu i propisi, jel tako? Tako je. Trudili smo se prilikom izgradnje da zadovoljimo sve te standarde koje nameće zakon i ta zakonska regulativa, poče od protivpožarne zaštite, energetske efikasnosti, zaštite životne sredine i svega ostalog. A svakako to je jedna dobar ekonomski potez u startu, jer će ta ekonomičnost u grejanju i svim ostalim, da kažem, stvarima koje će kasnije u eksploataciji biti potrebne, smanjiti prilično troškove. Da se novac vrati, tako to kažemo. U ovom trenutku, koliko su popunjeni vaši kapaciteti? Pa kreće. Žurili smo zaista sa otvaranjem, jer smo imali veliki pritisak da to bude što pre. U ovom momentu počinje punjenje. Trenutno imamo, ja mislim, nekih 15 gostiju imamo. Ali evo, polako, juni, juli, avgust počinju da se ljudi javljaju i da rezervišu, znači da to su potrebe koje vodi ova investicija velika u našem gradu, a to je Michelin. Naravno, da li možemo tu da istaknemo i kakva je uloga lokalne samouprave u svemu ovome? Lokalna samouprava je bila jako kooperativna i razumela je naše potrebe za brzom gradnjom, počev od izrade dokumentacije, dozvola, saglasnosti. S obzirom da se radi o rekonstrukciji objekta, to je, da kažem, jedna skraćena procedura, međutim i pored toga jako smo brzo našli rešenja za sve potrebne papire koje smo trebali da obezbedimo i zaista smo imali veliko razumevanje od lokalne samouprave. Ovo je deo, ogranak vaše kompanije. Verujem da su planovi vrlo ambiciozni i u delu turizma. Pa, da vam kažem, Albomina od 1991. godine postoji kao firma. Kako ste rekli, mnogo toga smo prebrodili i preplivali razne prepreke u poslovanju. Da se ne vraćamo u istoriju, duga je to priča, što bi rekli, ali ovo je jedan novi ogranak, zaista za nas nešto novo i u tom delu trudit ćemo se da i to razvijemo do određenog nivoa koji je
uspešan i adekvatan za ovu granu. Naravno, turizam je perspektiva Pirota, počeo od Stare planine preko starih, da kažem, manastira i raznoraznih istorijskih objekata koje se mogu posetiti u Pirotu, ali pored ove potrebe za praćenjem poslovnih ljudi, za smeštajem poslovnih ljudi koji dolaze u Pirot, mi smo naravno otvoreni za turizam. Hoću da istaknem isto tako veliku otvorenost i saradnju turističke agencije, koja nam je bila zaista od velike pomoći pri definisanju raznoraznih, da kažem, pravila ponašanja i potreba kretanja u taj posao. Ja im se ovim putem zaista zahvaljujem.